Poštovanje, ja sam Nikola Lekić, pisac. Bavim se pisanjem, to jest. Pišem knjige, pre svega romane, to me najviše zanima. Ranije sam volio da pišem priče i preko priča sam zapravo i stigao do romana, ali sada sam tu nekako tako blizak sa tim dugim formama da ne znam da li će se to ikada promeniti, a nije ni bitno. Ova tišina, ova ili bilo koja druga me inspiriše. I mir. Bez ovih nekih gradskih zvukova, teških automobila, urlanja, nekakvih sirena. Ovde se čuju samo ptičice, bubice, zakrekeće poneka žaba tu i tamo. Preleti avion, prođe neki automobil u daljini, neki prigušeni glasovi se čuju, ne znam odakle, ali nema veze, to je zanemarljivo. Naspram jedne kukavice koja je priletala malo pre, zakuketala tu. Ili jutros dok sam radio neke vežbe, ovde pored vode, pojavila se neka ptica iznad mene, baš velika, mislim, ne razumem se u ptice, ali ja bih rekao da je to bio neki soko ili orao i kružio je iznad mene dok sam ja radio vežbe i osetio sam se divno i to je moja inspiracija. Juče smo okrenuli neki čamac koji postoji ovde na ovoj vikendici gde se nalazim i kada smo okrenuli čamac da ga spremimo, da ga spustimo u vodu, videli smo da smo srušili neke mravlje kućice koji ti mravi su živeli tu unutar čamca i neka jajašca su njihova poispadala. Prvo smo mislili da je pirinač, a zapravo su to mravlja jajašca i onda su se oni svi usplahirali i počeli da trče po čamcu i da skupljaju ta jajašca i da ih vraćaju nazad u kućicu. I to me nekako baš rastužilo. Znači, mi smo, naš četvor, želeći da se provozamo tim čamcem, srušili neki njihov život uspostavljen, verovatno žive u tom čamcu, su živjeli tokom cele zime i od momenta kada je taj čamac okrenut naopako da se ne vozi do sledeće sezone, to je do sada, oni su tu uspostavili ceo svoj mali sveti sistem i mi smo to bez veze srušili. Takve stvari su moja inspiracija ili neke ono što bismo rekli sasvim obične dnevne situacije naše ljudske iz života ili neke u kojima učestvujemo ili neke koje primetimo oko sebe, pored kojih bi inače prošli ne primetivši, pa kad mi se posreći da uspem nekako da budem prisutan u takvim momentima, to me sasvim razgali onako i poželim da zapišem te neke momente. Pa onda iz tih takvih malih momenata zapravo nastane bilo koja vrsta teksta duža koju na kraju izvedem. I onda tako iz takvog jednog malog događaja to se širi i širi i širi. Neke knjige sam pravio po dve godine, a neke i po dva meseca, samo ovu poslednju koju sam napisao, Hostel, ona je nastala za neka dva i po meseca. Isto tako nišćega i sasvim obične jedne činjenice, na primjer, da sam radio kao recepcioner u hostelu. I mislim da tako je i najlakše da čovjek počne da piše. Uvijek imamo izbor, da li imamo nešto što želimo da zapišemo i što već znamo kako izgleda, šta će se dešavati, kakvi će biti likovi, ili prosto čekamo da se dogodi nešto što će nas poterati da stavimo sve to na papir. Ja sam izgleda poklonik ove druge vrste, mada ni ovi planeri tu isto takođe nema šta zameriti, znaju da ispadaju velika dela. I biti uporan tokom celog tog teksta, mislim, kod pisanja je jedino teško i nezgodno to što čovek radi sam zapravo. Nema ko ni da ga potapše po ramenu, da mu kaže, ej, to ti je dobar pravac, ovo ti ne valja, ovo promeni, mislim da bi bilo bolje ovako. Nego sam si sa svojim tekstom, sa svojom idejom, sa svojom pričom od početka do kraja i to je zapravo divno. Zato pisanje ima tu jednu terapeutsku dimenziju, terapeutsku pre svega za onoga ko stvara, za onoga ko piše. A zatim ako se poklope neke okolnosti i za više ljudi.
5 ili 10 čitalaca, nekad stotinu, nekad stotine, nekad hiljade. Ne znam tačno na osnovu čega te neke knjige imaju takvu moć. Pa i dalje to nazivam, eto, prosto namestili su se okolnosti i neka knjiga je tako magična da terapeutski deluje na mnogo, mnogo, mnogo više ljudi, pomaže im u njihovim sopstvenim nekim pitanjima, dilemama. Često se desi da knjiga baš pogodi nekog sa svojim nekim odgovorima koje sadrži, baš nekog ko takve upravo odgovore i traži u svom životu i to je nešto predivno. Zbog čega sam i ja sam počeo da volim knjige i književnost, a zbog čega na kraju krajeva sam i ja pomislio da bih mogao, da možda imam pravo da ja po nešto zapišem. U tom smislu je književnost i pisanje bitna stvar i u širem nekom smislu za društvo. Jer ako uzmemo i taj jedan pojedinac koji sam sebi obavlja spisateljsko-terapeutske seanse uveče u sobi sam ili preko dana ili negde u nekoj samoći i on je član društva jedan, pa eventualno ako i završi kao neki pisac kojem se ti njegovi zapisi objavljaju, onda taj svoj uticaj širi i na veći broj ljudi, to jest društvo. Volim da napravim neki mali prekršaj kad pišem, u smislu, ne mislim prekršaj zakonski neki prekršaj, nisam još dotle stigao, već prosto kao ja se negde sakrijem kad radim. Pre toga dam otkaz recimo na poslu nekom koji obavljam, pa se onda zatvorim u stanu i onda pišem, niko kao ne zna gde se ja nalazim, niko ne zna gde sam. Stavljanje u takve neke okolnosti čini mi se da je stvarno neku onako još dodatno magičnu notu tom celom procesu koji se zove pisanje, jer tada smo tu smo, prisutni smo u tom nekom vremenu i u prostoru, a opet i nismo. Tu smo kao na kvarno nekako, mi špijuniramo nešto, mi smo tu samo da bismo zabeležili šta se dešava i tako dalje i tako dalje. To isto zna veoma da me inspiriš. Da. Do sad sam se uvek stavljao u tako neki... Evo, upravo sada su i moji prijatelji sa kojima sam na ovoj vikendici otišli svi u neki restoran, ručak, a ja sam rekao da sam umoran, da ne mogu, da nisam gladan, da me boli stomak i tako, samo da bih ostao malo sam ovde. I onda kad ostanem sam na taj neki način, onda odmah u glavi počinju da se razmotavaju razni interesantni scenariji. E sad, da li ću uzeti pa ih zapisivati ili ću sedeti ovde pored vode i snimati ovaj video, nije ni bitno, ali hoću da kažem da ti neki mali okidači koji mogu da vežu recimo čoveka koji je spreman da nešto stvara, u ovom slučaju piše, u slučaju neke druge umetnosti radi nešto drugo, on mora sebe da postavi u određeni položaj, da kažem, da bi se ta inspiracija vezala za njegovo biće i da bi to sve moglo da se omotava. Ne može samo da eto sedi negde na nekoj stolici i kao čeka, pa hajde, hajde dođi. Hej ti inspiraciju, hajde, hajde dođi, ali mora o njoj nekako da se približi. A uvek ja to gledam kao da je ona neka žena i sad ja treba da se postavim na određeni način, da delujem tako i tako, da kažem određene stvari, da je prizovem nekako sebi, da joj kažem da sam ja baš taj za nju inspiraciju. Zvuci iz ove vikendaške prirode su sve ono što mi zapravo treba da bih počeo nešto da radim. Naravno i malo vremena. Tako da, hvala vam na pažnji. Idem da iskoristim ove neke minute, desetinu minuta, ne znam nija koliko mi je tačno ostalo pre nego što se ovi vrate iz restorana. A ko zna, možda ću i nešto napisati. Hvala.